Dobar dan, dragi učenici. Sada ćemo pokazati kako se crta predmet u izometriji. Znači, to je prostorno prikazivanje nekog predmeta. Evo, ovo će biti predmet koji ćemo prvo skicirati, a onda ćemo ga posle nacrtati sa lenjirom. I to će biti vaša vežba i vaš zadatak sledeće nedelje. Znači, počinjemo crta skiciranje sa ovako jednom horizontalnom linijom, tankom. Treba nam ovako jedna vertikala. Treba nam ovaj pravac po 30 stepeni. I treba nam na ovu stranu takođe pravac po 30 stepeni. Znači, ovo su tri pravca, jedan, drugi, treći. I sve linije koje crtamo biće u ta tri pravca paralelne sa njima. Znači, ne sme da bude ni jedna druga linija. Krećemo. Znači, ovo će recimo biti visina prvog dela. Ovo će biti, i to će recimo biti 2 cm. I ovo će biti 2. E sada, crtam paralelu ovako. Ovo je paralelno sa ovim. Crtam paralelu ovako da bude paralelno sa ovim. I dobio sam prednju stranu. Dalje. Crtam ovako paralelu sa ovom linijom. I ovde paralelu. I to treba da dođe tako dotle, pošto je to sve 2 cm. A onda odavde paralela sa ovom, sa ovim ovde. Znači, ovo je paralelno sa ovim. Ovdje imamo malo viška. To je ovo. Tako. Tako. Znači, ovo je 2, i ovo je 2, i ovo je 2, sve je 2. Sada se penjemo gore. Idemo gore 3 cm. Evo, recimo, to je 3. Isto i ovdje idemo 3 cm gore. Znači, to mora da bude vertikalno. Onda ovu praktično idemo paralelu. Ovdje treba da spojimo ove vrhove. To je 2, znači ovo je 3, ovo je 3. Tako. Onda idemo ovako jednu liniju koja je paralelna sa ovom ovdje. Znači, ona će biti dugačka jedno 3 cm. Tako. Isto takvu liniju i ovdje. Tako. Onda, paralelno, znači, sa ovim pravcem, ovako, ovde crtamo liniju ovako. Ajmo sad da spustimo, u stvari ne moram, spustit ćemo ovo da bude dole 1,5. Znači, to je pola od ovih 3. Evo jedna pomoćna linija. Ovo je samo pomoćna linija. Znači, ova vertikala ide do te linije. I ovo će biti tačno 1,5. Ovo smo rekli da je 3 i ovo je 3. Također. Produžavamo na ovu stranu. To će recimo da bude 2. I spustimo se vertikalno dole. I to je završetak našeg predmeta. Treba još da uradimo ovu liniju. Da je prebacimo ovdje iz ovog ćoška ovako. Tako nekako, znači to je isto 2 i ona će tu negde da udari, nisam baš sad siguran gde, ali tako nešto će da ispadne. E, ostalo još da napravimo onu kosinu. Kosina počinje ovde negde, recimo, znači ovo je 3, odmerimo, to je 3, popinjemo se gore vertikalno, isto 3. Tako. Onda uradimo ovako jednu liniju koja je paralelna sa ovim pravcem. Evo ovako. I da bude isto 2 cm. Tako. Znači ovo je 2, ovo je 3. I sada spojimo ovo i ovo i dobili smo kosinu našu. Tako. Pošto je kosina široka 2 cm, sada idemo ovako liniju. Paralelno, znači, sa ovom. I ta linija treba tačno da dođe do ove tačke, ovako. Znači,
do ove tačke koja je tačno vertikalno ispod ovoga. Znači to treba da bude 2 cm, tako. Isto tako linija ide i ovde. Znači paralelno s ovim 2 cm. I sada možemo da povučemo i ovu drugu kosinu koja je paralelna sa prvom kosinom. Znači ova linija je paralelna sa ovom linijom. Tako. Ovdje imamo markice viška. Dobro. I ovaj ovdje deo samo treba da povećamo. Evo, to je skiciran naš deo koji ćemo sada nacrtati u osu projekciji sa linijerom. Hvala.